Uvek sam voljela da odem na selo. Bukvalno mi je samo jedan dan bio sasvim dovoljan da se opustim, smirim, odmorim, resetujem. Ali čudno sam se nekako uvek osjećala, čudno sam uvek doživljavala selo. Prijelo bi mi na dan, dva, ali sve preko toga nekako kao da mi je bilo previše. Kao da mi je ulivalo strah na neki način. Izazivalo bi mi osjećaj kao da vreme stane, kao da ništa ne postoji. Nekakav osjećaj izolacije, samoće, nešto jako čudno. Uvek mi je bilo krivo zbog toga, jer sam zaista voljela da odem na selo. Voljela sam zvuke, domaćih životinja, traktora u daljini, prirode, zvuk povetarca kroz krošnje drveća i mirise koje bi taj povetarac nosio. Miris štale ili, ukoliko šetam kroz baštu, miris svežeg povrća i vlažne zemlje. Onaj osjećaj kada uperem svež paradajz iz bašte, savršen ukus i onaj miris kada se zagrize, zemlja pod nogama. Predivan, čist vazduh. Čim bih udahnula seoski vazduh, osjećala bih kao da mi celo telo dobije neverovatnu energiju. Raspoloženje skoči, a u istom momentu se opustim, zatvorim oči i nasmešim. U gradu često prosto zaboravimo da dišemo. Gušimo se da i ne primetimo. Stalno žurimo. Pokušavamo da stignemo nešto, a ne znamo ni šta jurimo, ni gde trčimo. Pritom nemamo vazduha, nemamo vremena. Ni za ljude, ni za nas, ni za porodicu. Ja recimo poznajem stanara u mojoj zgradi, srećemo se, uljudno pozdravljamo, ali iako živimo u istoj zgradi, mi imamo Viber grupu u kojoj se dogovaramo oko aktivnosti koje su vezane za zgradu. Nema nasumičnih svraćanja bez najave, druženja. Da budem iskrena, tako mi odgovara, jer kao što rekoh, baš ne stižem da postignem sve obaveze i druženja pažljivo planiram i ostavljam za vikend. Ali, selo, pa nerealno je koliko volim ta spontana svraćanja komšija, opuštene teme i priče, svi se znaju, svi slobodno ulaze u svačiju kuću i dvorište, jer eto, kao prolazili su pa su želeli da vas vide, makar na moment, eto, malo popričaju. Taj vikend planirala sam da pozavršavam sve obaveze jer moj posao nema radno vreme, radim po projektima za klijente. I kako se vikend približavao, pričala sam sa mužem kako ću se potruditi da sve zacrtano odradim do subote, pa bismo kao u nedelju mogli negde na dužu šetnju, krug oko Ade Ciganlije, možda malo da vozimo biciklu. Došla je subota, a ja hronično neispavana, jer kada upadnem u taj neki mod da radim kao nenormalna, jako kratko spavam, kao da mi mozak ne da se odmori i zastane makar na 8 sati. I tako ustala sam, skuvala kafu, palila laptop da krenem lagano, listala mailove prvo, videla nove sugestije klijenata koje su često meni izazivale stres, jer kada je kreativnost u pitanju, ako želite da je ubijete, slobodno menjajte svaki detalj zamisli. Tako da sam duboko udahnula i kao ruke same da su otišle na novi prozor na laptopu. Ukucala sam booking.com. Bože, kao da sam gledala sebe da ukucavam u pretragu selo, kuća, koliko gostiju, 2, datumi, subota i nedelja i nađem je. Predivno, kućica na selu pored reke. Rezervisano, plaćeno. SMS poruka je glasila: hvala na rezervaciji, nadam se da ćete uživati. Ključevi se nalaze u sandučetu ispred kapije koje možete otključiti pomoću šifre 1985. Moja godina rođenja. Lako ću zapamtiti. Super. Uvijek sam više voljela preko bookinga kada ostave ključ pod šifrom nego jurnjavu sa vlasnicima oko ključa i tu vrstu cimanja. Nisam ni pitala muža da li hoće, iako je sve vreme bio u dnevnoj pored mene. Rezervisala sam i reklamu da idemo. Gde idemo, luda žena? Tako me je zvao od Milošte. Moradin. Selo okruženo šumom u krugu od 5 km, kuća na reci, nije daleko, tamo smo za sat vremena, rezervisala sam već.
Nasmeo se rekao ok, onako kroz osmeh s razumevanjem, jer sam prethodne godinu radila i nešto slično kada smo išli u Budimpeštu. Pred put sam mu rekla da sam rezervisala smeštaj u Temišvaru, jer zašto bi za Boga putovali direktno u Budimpeštu kada možemo malo u krug preko Temišvara. Seli smo u auto, u navigaciji smo ukucali Morodin i krenuli. Imala sam takvu borbu misli na putu do tamo, jer autoput i monoton pejzaž Vojvodine nekako baca misli na razne strane. Grickala sam nokat i gledala kroz prozor nervozno, jer u meni se vodila borba odgovornosti, kada je posao u pitanju, sa sopstvenom brigom za psihičko zdravlje, jer realno odmor od obaveza nije luksuz, već potreba. Šta radiš, pobogu? Gomilu obaveze imaš, pa nećeš moći ni da se opustiš. Nisi normalno uopšte. To su bile neke od mojih misli. Pa bi onda krenule kuća na reci. Svesno ćeš lepo da isključiš mozak, jer ništa sada ne možeš da promeniš. To su samo 2 dana, posle toga bit ćeš odmorna i završit ćeš sve na vreme. I tako u krug cijelim put. Stigli smo do ulaza u selo. Dugačak, ravan put bio je okružen visokim drvećem. Predivnim visokim drvećem. Kroz drveće sa desne strane videla sam nešto kao bar, malo jezero. Otvorila sam prozor da udahnem mirise. Čula ptice kako cvrkuću i sleću pored bare. Zvukovi su bili predivni. Osim zvuka motora auta ništa drugo se nije čulo. Samo šuštanje lišća na krošnjama visokog drveća, cvrkut ptičica. Sve drugo je prestalo da postoji. I obaveze, i vreme. Prekrstila sam ruke na otvorenom prozoru auta i naslonila glavu na ruke. Nasmiješila se, osjećala vetar u kosi. Duboko sam uzdahnula kao da sam na taj način izbacila i poslednji trag stresa iz sebe. Poslednju brigu. Osjećala sam se mlađa. Pogledala sam muža. Njemu je lice drugačije izgledalo, rastrećenije. Pitala sam ga, šta kažeš? Naglašavajući svaku reč, rekao je, ljubavi, bravo, to je to. Nasmejala sam se. Navigacija je prestala da nas vodi. Pratili smo put da nađemo kuću. Nestao je signal na telefonima. Savršeno, pomislila sam. Dok smo se vozili sa leve strane sam videla brežuljke. Kao da ih je vetar izvajao. 10 brežuljaka. Bili su zeleni i izgledali nestvarno. Put je vodio kroz njih. Pri skretanju smo videli jednu kuću. Staru, drevnu. Sa malim dvorištem. Nije narušavala izgled pejzaža. Nekako je bila deo njega. Nastavili smo putićem. Put više nije bio asfaltiran. Bio je sve uži i uži. Smejala sam se i rekla simbolično, ćao asfaltu i civilizacija. Prošli smo brežuljke, krivudavim putićem i stigli do kuće. Čoveče, kako je lepo. Kuća je bila od cigle, krov je bio zelen, kao da je bio prekriven slojem mahovine. Sa jedne strane kuće protezao se bršnjen. Pored zidova su bile saksije sa predivnim visokim cvećem. Sa strane su bila visoka drveća. Stazice oko kuće bile u stvari od položenih dasaka, a okolo predivna zelena trava. Otvorila sam sanduče šifrom koju sam dobila od vlasnika i uzela ključeve od kuće. Zašto? Ali zašto ljudi ne žive ovde već izdaju ove raje? Sa druge strane kuće tekla je mala reka. Drvena stazica je vodila do malog drvenog mola za koji je bio vezan drveni čamac. Dužinom obale oko mola. Obala je bila prekrivena raznim žbunovima i trskama. Prišla sam, žabice su poiskakale sa obale u vodu. Nasmejala sam se jer sam ih uplošila. Nisam ni svesna koliko ih zapravo volim i želim da ih posmatram. Može razgledao drugi deo dvorišta. Tu je bila još jedna manja drvena kućica od istog materijala. Cigla, zelen krov, a ispred plato poplučan ciglom. Sa nastrešicom i ograđenim delom za roštilj. Deo je bio okružen borićima i cvećem, a do obale se protezala zelena trava. Na kraju je bila drvena ogradica sa pogledom na reku. Pozvao me da uđem u kući i raspakujemo se. Predsoblje je bilo široko.
sa starom komodicom iznad koje su bile okačene požutele crno-bele fotografije ljudi koji su, bilo mi je tada čudno, bili nasmejani. Međutim, samo sam prešla pogledom preko fotografije, htjela sam da vidim ostatak kuće. Sa leve strane je bila spavaća soba sa velikim bračnim krevetom, drveni pod, pored kreveta drvena stolica za ljuljanje, preko koje je bilo prebačeno crveno ćebence. Ormar od punog drveta na kome su stajale jabuke i dinje. Osjećao se miris. Samo sam bacila torbu na pod i otišla da vidim ostatak kuće. Dnevna soba je ujedno bila i trpezarija. U dnevni su bile 2 bele sofe sa crvenim cvetićima, stočić između, neka vrsta ložišta nasuprot njih, trepezarijski sto i mala drvena kuhinja zaklonjena pregradnim zidom. Na ćošku je bila fotelja okružena starim slikama, radijom, gramofonom. Prelepo. Vratili smo se na obalu reke. Skoro zaspali posle samo par minuta. Toliko smo bili opušteni. Proveli smo popodne čitajući knjigu, uživajući u zvucima žabica, ptica, šuma pavetarca, mirisima prirode. Pala je noć. Našalila sam se kako iz dvorišta imamo savršen pogled na svemir. Nisam u životu videla toliko zvezda. Činilo mi se da jasno vidim svaku planetu, svaku galaksiju, svaku kometu koja proleti. Otišli smo da spavamo, ne od umora, od opuštenosti. Tišina je bila neverovatna, kao da je bila teška. Apsolutno se ništa nije čulo. Moj zbunjeni mozak je tražio bilo kakav zvuk, jer je navikao na brujanje i u najtišem delu dana. Ništa, zaspala sam. U jednom trenutku sam se probudila. Na trenutak sam zaboravila gde sam. Pomislila sam, Bože, koliko je sati moram da radim. Par trenutaka mi je trebalo da se setim gde sam zapravo i duboko sam uzdahnula, ali nisam mogla da zaspim. Razmišljala sam o obavezama, o poslu, na koji način ću da uradim prezentaciju, koliko mi vremena treba, da li će klijent prihvatiti. Bukvalno me je udario adrenalin i prešla sam rukom preko čela jako i brzo, kao da želim fizički da oteram misli. Ne vredi, moram da se vratim sutra ujutru što pre da radim, ne mogu ovde da ostanem duže. U tom trenutku osetila sam da me muž zagrlio. To me je uvek smirivala. Povukla sam se unazad ka njemu, da se ušuškala mu zagrlja i uhvatila mu ruku. Bila je ledena. Širom sam otvorila oči i sela, bio potpuni mrak. Rukom sam tražila muža po krevetu, međutim nisam ništa osjećala osim posteljine. Nisam ništa videla. U tom trenutku sam čula da nešto u drugom delu kuće snažno udara vrata, kao da se čovek telom baca na vrata da ih otvori. Saša! Razrela sam se kroz vrisak i iskočila iz kreveta tražići prekidač da upalim svetlo. Nije se odazvao. Panično sam upalila svetlo u sobi. U sobi sam bila sama. Krenula sam unazad prema vratima u potpunom šoku, paralizovana strahom. Još jače, kroz plač sam vrisnula. Saša! Pokušala sam da otvorim vrata, ali bila su zaključana. Čula sam u tom trenutku da dozivam moje ime iz drugog dela kuće i govori da ne može da izađe iz kupatila. Osjećala sam da soba postaje sve hladnija, a svetlo je počelo da treperi kao da će se ugasi. Osjećala sam da me nešto posmatra i obuzima. Ja ne mogu rečima da opišem te osjećaj tame koja guta. Kao da me nešto obuzimala. Gutala. Zarobljavala. Iz sve snage sam pokušala da otvorim vrata. Bilo me je strah da vrištim. Glas mi se paralizovao. Čučnula sam na pod, okrenuta leđima ka zidu i plakala. Osjećala sam da mi se nešto približava iako nisam ništa videla. U jednom trenutku sam osetila hladan vazduh na uhu i jeziv glas koji je šaputao odvratnim, demonskim glasom. Zahvalnost nema cenu. Nezahvalnost ima. Nisi cenila mir koju smo ti dali. Osjećala sam nekakve nokte po potkolenicama, kao da mi nešto dere kožu.
Čula sam Sašu kako je sve glasnije i histeričnije dozivao moje ime i sve jače udarao u vrata. Skočila sam u tom trenutku od bola i počela panično da tresem rukama ispred sebe, kao da pokušavam da oteram šta god je tu. Zacvilala sam, Bože, pomozi mi, molim te, pomozi mi. Svetlo je nestalo. Vrata su se otvorila. Sudarila sam se sa Sašom u hodniku. Tresao se kao prut. Čvrsto sam ga grla kao da sam želela da se sakrijem unutar njega, da me zaštiti. Dohvatio je ključeve auta ispred sebe i rekao idemo. Otvorila sam oči u tom trenutku. Pogledala sam oko sebe. Kuća više nije bila ista. Sve je nestalo. Zidovi su bili na pola razrušeni. Nije imala plafon. Mesečina je obesjavala ruševine i trulež i smrad. Brzo smo otrčali do auta, ali nije mogo da upali. Čuli smo kako nešto udara haubu, kao da je sa obe šake nekoliko osoba neizmenično udaralo jebenu haubu i krov auta. Auto je počelo da se trese. Izašli smo i počeli da bežimo. Išli smo putecima između brežuljaka. Trčali smo i konstantno padali, trčali i padali i valjali se po onom blatu. Osjećali smo da nešto ide za nama. Tražili smo nečiju kuću da nam neko pomogne, ali kao da smo se vrtili u krug. Odlučili smo da sednemo ispod jednog drveta i sačekamo jutro. Ne znam da li smo se unesvestili, da li smo zaspali tu, ali probudila sam se u sobi, u krevetu. Da li je moguće da sam sanjala? Nemoguće je da stres u toj meri toliko realno napravi pakao u glavi. Iako sam ubedila sebe u tih par trenutaka kada sam sve sanjala, bila sam prestravljena. Skočila sam i brzo protresla Sašu, trgnuo se iz sna naglo i pogledao me razgoračenih očiju. Šta se desilo? Gde smo? Njegova reakcija mi je razbila nadu da sam sve sanjala. Nastavio je. Zaspali smo ispod drveta, kako smo ovde, Ana, šta se dešava? Samo sam rekla, jao Bože, brzo molim te. Kuća izgledala kao kada smo došli. Pri izlasku iz kuće slike na zidu su mi privukle pažnju. Izgledali su nekako drugačije. Pogledala sam bolje. Nisu više imali blagi smešak na licima. Gledali su prodorno i prekorno. Pravo u mene, kroz oči, u dušu. Prošla me je jeza i brzo sam izašla. Upalili smo auto, otišli. Jedva da smo progovorili celim putem. Znate ne osjećaj kada vam je nešto toliko traumatično i strašno da ne želite ni da izgovarate događaje, ne želite da imenujete, da ga ne vraćate, da ne evocirate, oživljavate. Taj osjećaj. Stigli smo u stan. Stigla mi je SMS poruka na latinskom. Audi vide tace si vis vivere in pace. Šta? Koji? Ušla sam na prevodilac da prevedem i prevela sam. Pisalo je, gde se ropski živi, tu je smrt, sloboda. Jebote. U sopstvenom iskustvu koje niko živ ne bi poverovao, tražila sam na Google Morodin iskustva. Nije bilo rezultata. Ukucala sam samo Morodin. Ništa. Ne postoji. Ušla sam na navigaciju da tražim putanju. Pisalo je Google mape, ne mogu da pronađem Morodin. U tom trenutku sam se setila kako sam uopšte rezervisala kuću. Potpuno nezvesno sam ušla na Booking, naivno misleći da mi sopstvena podsvest zaboga čezne za odmorom pa kuca ono što mi zapravo treba. Iz ove perspektive kao da me nešto navodilo, kao da me nešto zvalo. Sklonila sam ruke sa laptopa i naslonila se na stolicu. Mislim da nikada neću saznati šta se desilo. Ali promenilo me to. Svaka trauma izmeni čoveka, prepakuje mozak, prepakuje prioritete u životu. Živim drugačije sada. Radno vreme mi nije 24 sata, već 8. Provodim više vremena u prirodi, uživam u braku. Sada mi je najmanji problem da se opuštam sa mužem u nekom filmu ili šetnici ili kafici. Nije važno. On mi je na prvom mestu, pa sve ostalo.
Prijatelji, ne ignorišem telefon sada kada mi stigne poruka ili zvoni. Ne odlažem javljanje dragim ljudima. Svaka lekcija je teška, a je bila horor. Ali sam je naučila.